Čitava javnost je bila nema posle vesti da nas je napustio Igor Vuk Torbica u 33. godini, a onda je kao bomba još jače odjeknulo da je mladi reditelj izvršio samoubistvo u Rovinju. Među prvima se oglasio proslavljeni glumac Sergej Trifunović preko Twittera. Samoubistvo najtalentovanijeg pozorišnog reditelja Igora Vuka Torbice poslednja je u nizu loših šala svemira. U šoku sam, napisao je glumac. Zašto je po mnogima najdrvitiji reditelj diga ruku na sebe, za sada je poznato samo njegovoj devojci Hani Selimović i profesorki Alisi Stojanović, u čijoj klasi završio režiju na FDU, a kojima je ostavio oproštajna pisma. Dragi prijatelji, hvala svima na rečima i pomoći koju toliko velikodušno pružate. U mom srcu je puno ljubavi za čoveka koji mi je pružio najlepše trenutke života, da želim da tu ljubav podelim sa svetom i pustim svetlo i život da odnesu pobedu nad besmislom ovog vremena. Igor je bio i ostaće moj svetionik. Ka njemu idem zauvek. Takvi ljudi su retki, njih treba samo voleti, napisala je njegova devojka Hana Selimović.